Hvala tebi, Hriste Bože, što si meni život dao, što radošću i lepotom ti si mene obasjao. Proslavljamo tebe, Hriste, proslavljamo ime tvoje i to tvoje divno ime mnogo voli srce moje. Mi slavimo Hrista Boga svakog dana mnogo više, u srcima našim sada baš njegovo ime piše. Slavimo te, Hriste Bože, spasitelju svih ljudi. Moje srce jeste s tobom i ti sa mnom uvek budi. Uvek, Bože, sa mnom budi, mojoj duši ti si hrana. Proslavljam te, Hriste Bože, svake noći, svakog dana.